Da Zrenjanin definitivno prati svetske trendove pokazao je i turnir u takozvanom bubble sokeru za decu. Velike gumene lopte i fudbalski teren, a klinci uzrasta od 7 do 12 godina mogli su da se oprobaju u ovoj sportskoj atrakciji u Avil parku u Zrenjaninu. Fudbaleri Akademije Bambi podelili su sa nama utiske. Reci mi, kakav je feeling biti u toj lopti? Pa moram da kažem jako dobar, ali i onako jako teško zato što lopta je i puno vazduha. Reci mi kad padneš, kakav je osjećaj ono? Jel odskočiš? Pa, se dešava? Non stop se kotrljam i mnogo je teško da se ustane. Nije mi, baš lako. Koliko je teško igrati fudbal u ovim loptama? Pa onako, zaustaviti loptu je jako teško kao i odbraniti. Ovo mi je prvo iskušenje da igram u ovim loptama i kad planete, kotrlja se jako i ne znate gde se. A reci mi, koliko je teško da igraš fudbal u ovome? Koliko možeš ono da budeš brz i sve to? Pa verujte mi, jako teško. Jako teško, zbog da, čega ono? Pa kad okrenete ka lopti i drugi vas gurne, vi planete, kotrljate se, teško dati gol, mada dao sam jedan. Zanimljivo je i gura se dosta. A je li ti teško da šutaš loptu, da igraš fudbal, da zadržiš loptu? Da. Kad padneš, kako se osjećaš? Pa, obično ne... Ti je ovo prvi put da učestvuješ da. Ovome, a? Da. A hoćeš sledeći put kad bude organizovano učestvovati? Da. Sigurno, zbog čega? Pa, zanimljivo je. U Avil parku najavljuju još sličnih događaja, a o čemu se konkretno radi rekla nam je Nataša Maksimović ispred PR službe Avil parka. Mi se radujemo kad je Santos nas prati u svim našim dešavanjima. Kao što ste rekli, svaki put se trudimo da budemo originalni. Sve novitete što su u svetu, da to prvo znači, naši Zrenjaninci vide u Avil parku. Hvala Bogu da smo pomerili prošlonedeljni događaj, jer sunce je tu, lepo vreme, svi se skidamo u majice i ulazimo u lopte. Po prvi put pravimo Aviv Bubble Soccer Zrenjanin trofej, a trudimo se da se dogovorimo sa momcima znači, koji su prvi uveli te lopte u Srbiju, da pravimo znači, svake godine proleće, leto, jesen, bez zime, znači te trofeje, zrenjaninske trofeje, znači u bubble sokeru i evo sad smo se dogovorili upravo da ćemo na proleće praviti za odrasle. Znači ne samo za decu, nego dogovor je jutro spao, znači na proleće očekujte, Santos će to prvi najaviti, bubble soker, zrenjanin trofej za odrasle. Znači to će biti ozbiljna borba, to su velike lopte i bit će onako baš puno zabave. Lopte za odrasle su prečnika 170 cm. Uzbuđenje i adrenalin koji se postiže ovim sportom su nemerljivi. Jeste možda teško igrati fudbal kada ste obučeni u ogromnu provinu loptu, ali je svakako zanimljivo odskakati, sudarati se i valjati se po terenu. Inače, ova vrsta sportske zabave je potpuno bezbedna, obzirom da su mališani u loptama maksimalno zaštićeni, te nema opasnosti od povreda. Prenosimo vam delić atmosfere sa terena. Andrej, pomozi! Andrej, pomozi!